Pozdrav youtuberi, današnje pitanje je da li se trbušnjacima može skinuti salo gde? Na stomaku. To pitanje često viđam na YouTubeu, na Facebooku, a moje omiljeno pitanje od svih pitanja je, nećemo da imenujemo gospodina, kaže: Nikso, koliko trbušnjaka trebam dnevno da uradim da bi skinuo 4 do 5 kila sala na stomaku koje imam? Prvo da kažemo šta je to salo i zašto ono služi uopšte. Salo našem organizmu služi kao rezervna hrana koju koristi samo i isključivo samo kad nema šta drugo da jede. Znači, ako vi non stop jedete, ono neće iskoristiti to salo, nego će ga još dopunjavati. E sad, po teoriji, ako radite trbušnjake, znači to je teorija koju su izmislili oni koji rade trbušnjake i hoće da skinu salo. Znači, po teoriji njihovoj, ako radite trbušnjake, trbušnjaci će se zagrevati i automatski će ovo salo koje ima iznad njih da, ne znam, da sagori ili da ispari ili tako nešto. To bi sve bilo u redu da ne postoji nešto što se zove znojenje i da ne postoji nešto disanje, ili tako. Znači, ubrzano disanje i znojenje služe telu da bi, naravno, telo se ohladilo kad se rade neke vežbe, inače bi crkli za 1, 2, 3 minuta. I naravno, srce brže kuca da bi došao kiseonik i sve živo do trbušnjaka koje radimo, ili tako. Sad, pošto smo to naučili i pošto ćemo da vam kažemo da salo, jedino salo može da se skine, ne postoji drugi način na telu, može jedino da isečete nožem, jedino ako ste u deficitu kalorija, vaš organizam troši salo. Ako niste u deficitu kalorija, vi možete da trčite maraton, ako dovoljno unosite kalorije, vi nikad nećete da smršite, znači nikad neće da vam se skine salo. Glavna fora je što se kod muškaraca salo najkasnije skida sa stomaka, tako da obično ćete imati salo na stomaku iako ste gore normalni, nemate nigde salo, znači sve ok, ali obično ćete imati salo na stomaku zato što organizam tu čuva zadnje zalihe hrane. E sad, mnogi ljudi hoće da imaju i velike ruke i da im ovako obraščići budu normalni, ali kada biste počeli da uzimate manje hrane nego što vam je potrebno, vama bi prvo počelo da se po faci, da se skida salo po rukama, po nogama, pa bi tek na kraju stiglo salo sa stomaka. E sad, ljudi hoću odmah salo sa stomaka, e pa ne može, znači zadnje je salo na stomaku, obično je kod muškaraca tako, kod žena je najviše na dupetu, znači to se zadnje skida. Znači, konačan odgovor je ne, rađenjem trbušnjaka nikad nećete skinuti salo sa stomaka, ali ćete ubrzati sagorevanje masti bilo kojom vežbom, znači bilo kojom aktivnošću, i ako pomerate krevet ćete isto gubiti kalorije, to jest trošit ćete se i tako se jednostavno ubrzava sagorevanje masti, ali pazite, nemojte sad da kažete pa dobro, ja neću da jedem 2-3 dana i odmah ću da skinem salo, tako. Zato što vaše telo reaguje ako osjeti da nema uopšte hrane, znači ako ne dobije uopšte hranu, znači ono počne da sagoreva i mišiće čak. Znači, ako jedete 20% manje hrane nego što vam je potrebno, nećete sagorevati mišiće, bar po nekim istraživanjima, znači to ne mora da znači za svakog, ali nemojte da ne jedete ceo dan nekoliko dana recimo za redom, jer vaše telo shvati, kaže šta, čekaj, nemam šta da jedem, ajde da skinem ove mišiće, šta će mi ove mišiće, znači onda počinje i mišiće da sagoreva. A ako vam je tolika želja da budete baš onako da vam se sve vidi, svaki mišić, moram da vam kažem da to nije ni toliko ni zdravo ako mislite da je to zdravo, ako vam se vidi svaki mišić ono kao Bruce Lee, jer vašem telu je obavezno potrebna i mast. Pročitajte na Google ako hoćete da se edukujete malo o tome, pa ćete vidjeti zašto je mast sve bitna. Hvala što ste gledali Pitaj Niksu, nadam se da smo raskrstili sa ovim pitanjem i da više nećete da radite trbušnjake misleći evo sada skidam salo, sada skidam salo. Najvažnije je ishrana. Vidimo se u sledećem klipu.